Ajde, Žana, da nazdravimo za zdravlje tvoje unuke i današnje njenog rođendana. Dugo godina da poživi, očekamo da je udamo. Da, Boga, da će ga žiti. Daj, Gospode Bože. Daj, Bože, Gospode, da se vrate u selovi mlađi. Jes. Ne beže u grad svi. Daj, Gospode Bože. Moja stara dobra. Ružo! Gospod Bog opet da pomogne nam da se omladna vrati u selo. I da se steke i da se ovako sastajemo. U sveti veselj. Daj, Gospode Bože. I da zapevamo, da se veselju, nudimo. Daj, Gospode Bože. Ajde, Žane, da nazdravimo. Ajde. U zdravlje tvoje unuke za njen rođen dan. Da je udamo dosta godina da poživi. Da dočekamo sva oruđa. Daj, Gospode Bože. Milosti mi, Gospode Bože. Dobro domaćine, imali kakve muzike ovde? Kako neće biti muzike? Zvao sam samo što nismo stigli. Sad će da dođe. Nima u domaći svoj kući da vode muzika. Sreću i veselje svude. Daj Bože, daj Bože. Ooo, pomaže Bog ljudi. Bog ti pomogao. Ušu, došlo. E, bolje te našo. Evo ja da se smesti. A ja pošao u grad da platim porez, on veli, ajde pa ajde. E, kad je taki slučaj, moram da sretem pa nek propade sve. Da popijem u zavije. Ja sam ja povukao, dobra, dobra ljuski. Dobra, dobra. Evo, već sam povukao. O, evo muzika, dolazi muzika, ljudi. E, dobro, ajde. Ajmo da se. Daj da je čujemo. I dobro mi došli i da se svira malo, da ide nam veselo. I živa i zdrava unuka. Hvala brate i Bog ti dao. Da, dobro i vaše. Tako svi. Da. Ajmo, melodiju. Da, jedno, tri imate. Ilivade, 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 il
Može.
Srpsko. Ale je, a ja ću nekoj mu je. Može. A vi ću mi. Ne bi bilo Srbije da nije rakije. S njom se rađa i umire, svaki posao započinje i počine. Joj, kako te ona ljulja, kako snaži, kako ume srpsku dušu da kuraži. Ne zna žena ko rakija da tu spava. Nema da te boli glava i od Boga mnogo bolja. Uzme pamet, pa ti vrati, pa ti dođe neka volja. Odmah ti je žena bolja, makar kratko, a posle nje jao bato, što se pije voda slatko. A pio sam raznorazne i svakakve nikakve, sve kroz lunu što je prošlo, dobro došlo. Vruće, ladne, jadne, gadne, šećeruše, krompiruše, sve sam pio, živ mi bio. Prepečene, oštre, ljute, žešće, brde, bistre, žute. Od jabuke, od kajsije, sve se pije. Orovače, Đeravače, Komoviće, one zravkom, pobrljavkom. Pišnje, trešnje, breskve, čane, kleke, loze, džibre, parne. Patoke i gromovače, čemeruše, višnjevače. Sve u lampe što upadne, sve se pije, malo junače. I vabričke, i domače, one strane, i one što piju Rusi. Ali nema, nigde nema one naše šljive ranke sa kojom se Srbi prsi. Ne bi si Đeliću bure kresno da nije pre toga rakiju kresno. Brato! Živio! Ovo ti dao belo i ovo je da glavu bijelo braće. To je to, hvala. Dobro, i ovu čutur za pokrivanje postoje samo sekund dva. I Nosić, da se slikamo sada svi zajedno. Evo, samo još, super. I, bra... Pero, nemoj gledat samo vam, daš kao... Pa ne možeš, moraš dobro. Pa, a se ne... A ko je možda? Doći ja ti je to... Napad na krupa. Glavka napad. Igori, srpski vatrkan. Da, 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 srpski vatrkan. Da, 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 Ola Perić. Stimo je samo još jednom krutnom dražu. Prvo, koga sam školu omašio? I nemoj gledat vam, čale. Plogiraj pogled.